Samo možda biš one zagrli. Hmm? One kad si susrala. Kad sam susrala? Kad si susrala, pobegla. Kad sam došla, nisam, nego sam imala kao... Awkward, awkward. Not my place to be. Daj, da sam se... Mogu da kažem, ja znaš da nisam mogu ti kažem ništa. Pa videla sam ti sve u pogledu. Nisam mogu da ti kažem ošto... Ni sedi, ni idi. Pa videla sam, sam ti pogledu, bilo je bukvalno... Da je bilo kraće, bilo bi ga... Hi, goodbye. Deć? A? Idem do izolacije. O Bože, od izolacije. Do radionice. Ne smetam. Ne lažem ja nikad. Ko? Ja. Povjerila sam nebo. Ali, brate, to je realnost. Jebo ti to, to je realnost. O majke mi slađe po. Ja, ti... No, ali nije to realnost, alo. Da ih vidim u 32. Koliko imaš tačno? 32. Ne pošalju svaku sliku u 32. To je pošteno. Tako je. I tako da bude. Ajde, bude blizu tako. Jao! Pa nije, ali jesi iskreno šta sad? Nemo šta sad. Istina, okej, okay, hvala ti. Ja ti hvala ti, stvarno ti hvala. Mati, nisam očekivao. Baš ti. Mate, baš si me pokopao, brate. Zašto? Mikice, nisam, baš me, ono. Ja ti bilo? Video sam kad si okrepao glavu. Ne, sam. Ono te čuo. Janjuš je samo rekao, ništa loše. E, sad je već teže. Ti jebem! Sad je već teže, ali je sobe ne sila. Jebo, majke. Evo, to je to. Zamislim u treningu kad sam bio. To je to. Ajde, Mikice. Nisam, ajde. Krv ti jebem. Šta je bilo? Da. Spustio si se, a? Sad, ovo, u nizgi. Ali kunem se danas da mi je prijalo ono sve tebe. Kad sam malo radio, Boga mi. Nego s meni jaki nogi, znaš. Pa kako ti to vezuje? Malo napred. Svaki dan ću vežbati. Zna mi sad onog Pekovića, stvarno treba da se čuje. Znaš koliki je čovjek Peković? Tebra moj ko fotelja, ova ceo ovako. Što se ne vratiš malo tu s nama da se zajebavamo, brate? Očina, tljavština, ti znaš? Ne kažem, tek sam... A jeo, mater, ne možeš tako, tako, tisto što... Tako ćeš, brate, i za 5 dana... Očina, tljavština. Malo se zajebavamo, malo si igrao s tebe. Ako ćeš, brate... Pa znam, a nije, ne to. Pa znam te, brate, ali kod da imaš... Ne, ali nisam, brate, čačka. Čačka, pa, brate. Pusti, ne, onda se sklo, ovde te ne može. Skloniš se, brate. Jebote, život. Prljavšine, sad da znam. A šta treba pogodiš? Asocijacije igra. Šta, konjektivitis? Ma nije. Ne, deči koji smo, znaš, uvodili pa sad... Nije, znamo, asocijacije klasične, ono... Da, rekao, evo šta sam... Evo šta... Evo, daj šta je. Očna. Kako? A. Ja mu rekao, intuitis, sluz.